Nova sezona za aktuelne šampionke Srbije, ekipu Jedinstva i Stare Pazove, počela je na najlepši mogući način. Na svom terenu savladale su Železničar iz Lajkovca sa 3-0. Napet je bio samo početak prvog seta koji će Staropazovčanke dobiti 25-20. Slično je i u drugom, samo je na kraju razlika manja, 25-22. U trećem, ni u jednom trenutku nije bilo dileme kome će pripasti meč. I završava se rezultatom 25-18. Da, napad nam je bio loši i dosta. Mislim da u tim završnicama i u kontrama nismo mogli nekako da prokinemo i da stavimo loptu na parket, tako da mislim da je to presudilo. Manje smo imali problema u prijemu servisa i nekim drugim stvarima, ali u napadu, opet ponavljam što nije naša karakteristika, smo imali baš ostali na niskim procentima. Pred Jedinstvom je zgusnut raspored, takmičenje u domaćoj ligi, kupu i evropskoj ligi šampiona. Kostur ekipe je skoro isti, potpomognut sa tri mlade igračice, među njima Iva Šućurović. Bilo je jako lepo igrati pred domaćom publikom i zaista ostvariti maksimalnu pobedu 3-0. Zauvek ću verovatno pamtiti do kraja karijere prvu utakmicu u ovom dresu, pogotovo što sam negde toliko dugo čekala da ga obučem. Obzirom da je ovo početak sezone, sigurno da ne može sve da štima, ali tako je idealno. Kako vreme bude odmicalo, kako bude trajao ovaj takmičarski period, od sada po buduće siguran sam da ćemo mi da delujemo sve bolje i bolje. U petak Jedinstvo gostuje u Sremskoj Mitrovici ekipi Srema. Železničar u Beogradu igra sa ekipom Partizan FBET.